komšije. Zdravo, zdravo. Gde ste pošli? Idemo na Vašar, a ti? I ja. Zašto moci šta je stari jezik? Postoji novi gradski. Hoj, olej, šta mu fali? Vi živite na selu, a nosite gradsku nošnju. Mi smo bogati. Mi ne želimo da nosimo ono što smo uzeli od uveka. Ovo je evropska nošnja. Pogledaj moj šešelj, nov i skupocen. A što baš mora da bude skupocen? Pogledaj moje opanke, pa pogledaj tu je cipel. Šta je bolje? Sadimo da su bolje, jer su novije. Baš takva i modernije su i lepše. Pa time ne možemo ići na njivu. One su napravljene da se njima ide na njivu, nego da se ide u šetnju. Pogledaj moje čakšere, izdržljivije su od vaših. Pogledaj koliko su tvoje grublje, pa pitaj koliko su ove kvalitetne i meke. Ne vredi se svađati. Upravo si. Hajdemo na jednu rakiju. Dobro, ali mi ćemo piti vino.